Kada više ne razmišljamo o epidemiji i o toj međusobnoj empatiji jedni sa drugima, nego počinjemo da diskutujemo na teme koje su nam svakoliko prisutne. U principu možemo reći da se radi o jednom od najspektakularnijih prirodnih fenomena. Makoliko to nekome čudno zvučali, fizičari zaista za svoje načine misle da su lepe. Sva fizika koju mi znamo, sve što smo do sad radili, celokupno naše poznavanje prirode, to je jedan neodrživ ekosistem. Ali prvo da se razumemo, niti je igra, niti ima veze sa životom. Bivamo pod uticajem naše okoline. Grad predstavlja jedan veoma izmijenjen prirodni ekosistem. Toliko izmijenjen da je on dobio, da kažem, taj status da može se zove urban ekosistem. Ispostavlja se da ova Higgsovo polje, Higgsova čestica, nema takav potencijal. Njen potencijal izgleda zapravo kao meksički šešir. a postoji 85% neke druge materije u kojoj ne znamo ništa. Ne znamo ni njene osobine, ne znamo ni od čega je sastavljena, ne znamo ni kako se ponaša, ne znamo ni kakve zakonitosti poštuje. Činjenica da postoji čitav jedan svet koji je deo naše stvarnosti, o kome ne znamo apsolutno ništa, koji je potpuno odvojen od naših čula. Električne munje su tranzijentna, visokostrujna električna pražnjenja. Ja mislim da je ona izuzetno bogata i da koristi od igre zvane život za nauku i za razumevanje našeg univerzuma tek predstoje. Tu biocenozu, tu živu komponentu i biotop, stanište. I prirodni ekosistem podrazumeva da biocenoza i biotop su u nekoj ravnoteži, dovoljni jedno drugom. U olujnim oblacima, kada dođe do razdvajanja velike koncentracije naelektrisanja suprotnog znaka. U fizici često koristimo takav naziv za potencijal. To je potencijal koji nema samo minimum, već prosto u sredini ima jedan maksimum i izgleda kao meksički šešelj. Društvene mreže, da tako kažem, koje nisu context related, to jest nemaju određeni kontekst na koji se odnose i one jesu poprilično negativne. Oni na neke stvari imaju malo drugačiju percepciju, malo drugačiju perspektivu.